Ali ti, Šola, pozivaš. Ti, mamu ti onu pokvarenu. I tebi, Antoliću, izdajniče, izdajniče! Koji se povezuješ sa onima koji ruše, koji su naši deklarirani neprijatelji. Kako je mogo da da zveći bodove? Koji klub kojeg najviše mrzimo? Kako je mogo da da? Najviše mrziš Zvezdu ili Hajduka? Jedne i druge. Zvezdu. Iseću vene danas samo zato što su prodali. Jaaa! Daj živoj. E, tamo nek se nose oni iz uprave ko ne voli Partizan. Izdali su one koji najviše volimo. Najviše ga volimo. Izdali su nas. Kako su mogli? Kome sam ja dao pare? Koji Partizan? Plakaću sada. Svi može da mrzimo.